I veliki pozdrav od nas ponovo u novom vlogu. Danas ćemo snimati ovaj današnji vlog. Kao što je to opet je jedno oko 11-12 sati. Nismo opet počeli ujutru da snimam vlog, ali dobro. Što ćemo reći, sve ujutru je bilo malo pohladno i sve to. Evo sad je sunce, treba tata uskoro da dođe. Za sat i pol treba da dođe. Pa ćemo valjda neki web bazin i kupat se ako bude. Sad je sunce napol trenutno, ne znam kako će biti kasnije, tako da kad on dođe vidjet ćete kako dumam i kupat se i poslije ću govoriti. Ajde, vidimo se kasnije. Znate ljudi kako sam jedno do 3 sata kako je bilo. Bilo je utrudno oblačno, pa je bilo sunce, ja sam mislio da će biti 100% daljnji, ali fucking trusi kiša. Mama i tata, treba da idu dani. Eto. Ajde vidimo se kasnije. I ljudi, trebali smo ići na trening, ali evo vidite počela kiša, sad se vraćamo. I ljudi, malo je stala kiša i krećemo da idemo opet. Tu sam sa mojim drugom, idemo na trening, lagano i opušteno. Idemo ljudi. I ljudi, možemo da krenemo polako jer Erka šla, valjamo stići. Imamo još, imamo još. Ja! Lijepo. Joj, ljudi, ovo je bilo specijalno. Nema više predstav. I kaj si ja? I ljudi, ovako ćemo. Subscribeujte se na Stele JT. Taj kanal je od mog druga i bit će vam u deskripciji u linku. Da. Tako da, obavezno se subscribeujte na njegov kanal Stele JT i bit će channel. I ostavite like na njegov kanal. Pa dobro. Schnatskna! Schnatskna! Jebi ga mogu. Ja. Ljudi kao nekad dole šta u autu, ja znam, neko je veselji. Ja. God dojka. Ljudi, krenuli smo drugu francu, sa Pepsijem ovdje, tako da ću